Ah, hejteri. Pa nije vam ovo trebalo. Ali ajde, vaš dis kreće sada. Ah, hejteri, šta je bilo? Ajde, bežite, bolje bi vam bilo. Šta je bilo? Skidajte gaće, cepam vas po dupetu, kukate na jače. Ajde se ne kurčite, ko da ste opasni, kad ne znate šta znači škola i domaci. Ajde svi fanovi, ljubim vas u čelo, a svi hejteri, dupe vam debelo. Kraj. Ljudi, ako vam se video svidio, bacite like, share i subscribe. Izvinite, ovo nije video, ovo je pesma, lol.